Čale kaže da je večiti derbi bio pravo mesto gde su se stvarala nova i učvršćivala stara prijateljstva. A meni ne da idem na utakmice bez njega. Tako se onda smeje i pominje mu neku Maksimirsku šumu. Dobro, Magače, ja zbog tebe treba se šibao sa pola severa, a lepo smo se dogovorili da ima na zapad kod ljudi. Ne može, tradicija jednom ti na jug, jednom ja na sever. To dobro, što si izvadio tu zastavu? Kad smo dali goj. Kad smo dali go. A oni navalili ko ljudoždari na krva biftek. I šta ćemo sad? Mislim, šta ćemo? Šta ćemo? Idemo lepo kod Kiče u Sokomansku da izajemo invalidska kolica da mi guraš po stazi. Čekaj, Čorgo, kad ću ja da budem invalid? Ne znam, ja sam se prvi setio. Uostalom, tebi može se desiti da ustaneš kada te go, prohodaš. Jer si slon tome. Ajmo. A sada, kada se igra neka utakmica, Čale uvijek pominje nekog Čikaduška Radovića, koji je rekao da je Beograd najpametniji subotom popodne, kada 50.000 ludaka ode na stadion.